Svečana promocija 17. i 18. klase polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku 4. klase polaznika osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasiločkih jedinica i diplomiranih studenata Kriminalističko-policijskog univerziteta počela je danas tačno u podne u centru Novog Sada na Trgu Republike. Pošto su predsjednik Aleksandar Vučić i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović uz taktove koračnice pozdrav komandantu izvršili počasnu smotru, usledilo je intoniranje himne Srbije Bože pravde i uvodni govor državne sekretarke Ministarstva unutrašnjih poslova Biljane Popović-Ivković. Pre svega, hoću da kažem da sam ponosan na ove naše divne studente i od ujutro policajce i vatrogasce. Želim da čestitam njima, njihovim porodicama, da kažem da sam ponosan na našu policiju i vatrogasce, na rad Ministarstva unutrašnjih poslova. Mi smo u prethodnoj godini, u poslednjih 20 godina imali najnižu stopu izvršenja krivičnih dela, ali uvek može, mora više, mora bolje i verujem da će i ljudi dobro motivisani, oni koji će da imaju veća primanja, oni koji će lakše da rešavaju svoje stambene probleme, oni koji imaju već danas neuporedivo bolje uniforme i bolje uslove. Verujem da će dati sve od sebe u budućnosti da uspesi policije i vatrogasaca budu još veći. Ja im čestitam danas svima i oni jesu naš ponos i rade najteži posao, svakako jedan od najtežih poslova i mnogo toga od njih zavisi, pre svega bezbednost i sigurnost naših građana. Važno je da budu i školovani i obučeni, ali i obučeni i da budu dobro opremljeni i verujem da ćemo za sve to imati još mnogo više snage u budućnosti.